Pa on je iz jedne porodice vrlo zanimljive. Njegov otac je bio podmorničar i deda mu je bio mornar. Znači, zato Putin često i boravi na ruskim ratnim brodovima, posebno na nuklearnim podmornicama. Znači, rođen je u Leningradu 52. godine. Znači, školovao se, mislim da je završio srednju hemijsku školu, pa posle pravni fakultet i jedna od njegovih jakih tema je bila, bio specijalista za međunarodno pravo. Znači, po obrazovanju je diplomirani pravnik. Jedna od njegovih tema je bio status najpovlašćenije nacije. Sad nisam mogao da vidim da li je to u trgovini ili u nečem drugom. Uglavnom, KGB ima tu dobru trijažu, oni već zapaze dobre studente, kao i CIA. Oni gledaju na Harvardu, Yale-u, ko su dobri studenti i oni ih već na završnim godinama vrbuju. Ali bilo je mnogo većih obaveštajaca koji su bili mnogo slabiji državnici. Pa dobro, Andropov nije stigao da se dokaže. Umro je vrlo brzo. Znači, nije stigao. Pa, mislim... Primakova uloga sad i Primakov nekad čovjek se dosta provjerio. Ja samo hoću da kažem da nije provjerio. Možda ključno to što to je bio više. KGB. Nije. On ima integritet. Putin ima integritet ličnosti. Znači, on je posle, kao, on prvo nije bio obaveštajac, to naša javnost ne razlika, on je bio kontraobaveštajac. Znači, a to je ipak malo različita služba. I posle kao KGB čovjek koji je ušao u te strukture, imao još dodatno školovanje u Moskvi i tako dalje. Onda otišao u Nemačku, u Dresden, gde je vodio tu kontraobaveštajnu grupu. Starao se o zaštiti ruskih vojnih snaga. Mislim da je nosio uniformu pukovnika avijacije. Čak kažu da je u onoj noći prevrata u istočnoj Nemačkoj lično zaštitio zgradu KGB-a u Dresdenu koji je... Da, izašao je pred te okupljeni i rekao je ovo je ruska imovina, pucaću, shvatite me ozbiljno. Deo teritorije. Jeste, shvatili se ga ozbiljno i okrenuli su se i otišli. Tako da je tu već pokazao se da je vrlo odlučan i da u takvim stvarima ne razmišlja previše emotivno. Posle njegova karijera je išla, naravno, uz Sobčaka, gradonačelnika Leningrada i tako dalje. Oni su ga izbacili na površinu, a Jelcin ga je uzeo kod sebe i na neki način je verovatno dogovor između Jelcina i njega. Jelcin praktično aboliran u nekim svojim merifetlicima. Putina napadaju mnogi mediji u Rusiji. Nema on sve medije pod kontrolom. Znači imate desetak listova samo u Moskvi koji ga vrlo žestoko kritikuju. Imate barem dve televizijske stanice koje ga kritikuju. Znači da je on taj diktator u onim kategorijama kako mi odavde posmatramo i kako posmatraju ovi sa zapada, to ne bi bilo moguće tako. A drugo, da li je on imao nežan ili ne baš tako nežan pristup tim tajkunima? Pa dajte da postavimo pitanje kako neko može za dve ili tri godine da se obogati da ima 10 milijardi evra ili 10 milijardi dolara. I Berezovski i Hodorovski. Na osnovu čega su oni zaradili te milijarde dolara? Za dve ili tri godine. Pa taj bi trebao da ide u zatvor. Pa da vrati tu imovinu. To nam je poznata priča. Pa ne, mislim, o čemu mi pričamo? Mi sad smo stali u obranu sirotih tajkuna u Rusiji, jer ih je Putin postrojio, pa rekao ovako. Oni što treba da idu u zatvor, ništa drugo. Ovdje nije bilo obrana tih sirotih tajkuna, ali je bilo to što sam pitao i Ljubinku. Ok, ako vi ne možete da dokažete da Putin ima 40 ili 70 milijardi evra, ali će ruski, mislim, svaki ruski čovjek može da vidi da Putin ima sat od 60.000 evra, da ima cipelo od 10.000 evra, da nosi odelo od 3.000 evra, dakle vidi. Jeste, ja uđem u Moskvi u bilo koju radnju, dućan sa prodajom alkoholnih pića i tako dalje i vidim cenu na flaši viskija 2000 dolara. Pitam, izvinite, je to greška, je to 200 dolara? Ne, kaže 2000 dolara. Pa ko vam to kupuje? Kaže, od jutra smo prodali 15 tih flaša. Vi imate elitu koja živi jako dobro u Moskvi. Prosečna plata u Moskvi je sada 2000 evra. Jeste da je stan jako skup. Ali šofer koji radi kod bilo kojeg jačeg privatnog biznismena u Moskvi ima 2000 evra, šofer. A ruski novinari imaju po 5.000 evra. Putinova godišnja plata je negde oko 103.000 evra bila prošle godine. Ne znam koliko je plata. Mislim, na zapadu je nekulturno pričati o platama. Putin godinama objavljuje koliko vam je plata i prošle godine je zaradio 103.000, a pretprošle 136, recimo. Dobro, i? Pa ništa. Pa šta? Pa toliko platu ima bilo koji jač. 130.000 evra godišnje. Pa kolike su plate naših ovdje ljudi?
nekih tajkuna i tako dalje. Ne govorimo o tajkunima, govorimo o ovim koji su sada ono kao javne ličnosti, funkcioneri i tako dalje. Dakle, ti misli da to nije problem. Dobro, to je plata još uvijek mala u odnosu.